Radi se o knjigama, znači savremena tema. Glavni junak svih mojih knjiga je Stara planina, pa i ovde je znači, iskorišćena pozornica za događaje. Graduška je roman na dijalektu, roman o mome zavičaju, gde je moja glavna junakinja, žena sa Stare planine, koja priča svoju životnu priču, ali u suštini kroz njenu životnu priču ispričala sam život Goštaka u periodu tako jedno 70-80 godina. Roman Putokaz je roman na književnom jeziku i tu je jedna subtilna priča o jednoj Amerikanki koja se vraća u zavičaj svojih predaka da pronađe sebe, a u suštini pronalazi čak i svoj identitet jer nije znala ko su joj roditelji, u stvari znala je pogrešno i tu sreći svoju ljubav u trenutku kad ne veruje da čuda postoje, njoj se događa čudo i svemu tome je doprinela Stara planina i taj mir i lepota koja je vratila njenu dušu u stanju ravnoteže. Eto, ta je priča. Komedija je naravno potekla iz ovog grada, sa ovih prostora u suštini i to je jedna priča o ljudima koji su na prečac postali bogati i kako oni veruju da se po tome razlikuju drugi. I eto, večer se čuti ostatak te priče, nadam se da će biti jedno fino veče za pamćenje.